Mi smo lokalna samouprava koja se vrlo rado odazvala na ovaj poziv i na ovaj predlog. Mi želimo da promovišemo i obnovljive izvore energije, a naročito da osnažimo mesne zajednice, pogotovo mesne zajednice na Staroj planini, dakle staroplaninske mesne zajednice. I da vas podsjetim da smo mi već realizovali slične objekte sa donatorima ili sami i na krovu ekonomske škole gde smo instalirali 15 kW, na krovu tehničke škole gde je takođe 5 kW, ali želimo da je povećamo, na krovu magacina komunalca od 30 kW i da naša javna preduzeća regionalna deponija i vodovod razrađuju projekte za instalaciju solarnih elektrana od 150 kW. Ovo je vrlo dobar program, ideja i projekat da na krovovima mesnih zajednica na Staroj planini instaliramo male solarne elektrane od 5 kW. Naša ideja je da taj sav prihod koji oni budu ostvarili ili od uštede električne energije, ili od prodaje električne energije ostane njima i da to bude ekonomska pomoć uz naravno drugu vrstu pomoći za druge projekte koje mogu da očekuju od lokalne samouprave. Zahvaljujem se još jednom i predstavnicima mesnih zajednica i naročito vama kao predstavnici ove zadruge i donatora. Nadam se da će ovaj projekat biti uspešan i da će biti primer dobre prakse i za druge mesne zajednice, kako u Pirotu, tako i u drugim gradovima i opštinama. Ja mislim da jesmo pioniri i da avangardno razmišljamo u mnogim oblastima, ako možemo da pričamo i o zaštiti životne sredine i o tome da smo, na primer, što se tiče javnih ustanova, već prešli na održive energente kao što je biomasa, da ne postoji više ni jedan javni objekat koji koristi lož ulje ili mazut, da smo čak i našu toplanu prebacili na gas, iako još nemamo konekciju sa prirodnim gasom, da stimulišemo dakle obnovu fasada, da bi bili energetski efikasni, promenu stolarije, da smo to uradili u mnogim javnim objektima, da razmišljamo o postrojenju za prečišćavanje otpadnih voda, da razmišljamo da ne deponujemo samo otpad, nego da ulazimo i u primarnu, sekundarnu separaciju, izgradnje kompostane itd. itd. Dakle, mislim da jesmo avangardno razmišljanje u mnogim oblastima i pogotovo nam je značajna saradnja sa ljudima, sa projektantima, sa kućama koje imaju još veće iskustva u pojedinačnim oblastima.